Sveta Majka, naša Crkva Pravoslavna, danas proslavlja Svetog velikomučenika Pantelejmona, Svetog Klimenta Arhijepiskopa Ohridskog, Blaženog Nikolaja, prepodobnu Antusu i 153 mučenika. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sveti velikomučenik Pantelejmon, rodom iz Nikomidije od majke hrišćanke i oca neznabošca. Majka mu se zvala Evula, a otac Evstorgije. Kao mladić izučio lekarske nauke. Sveštenik Jermolaj prizva ga k sebi, nauči ga veri Hristovoj i krsti ga. Čudotvorno izleči Pantelejmon jednoga slepca, koga su drugi lekari uzalud lečili, izleči ga imenom Hristovim i krsti ga. Iz zavisti optuže lekari Pantelejmona kao hrišćanina i Pantelejmon izađe pred cara Maksimijana na sud. I stade pred zemaljskim carem telom, a umom stajaše pred carem nebeskim. Pred carem se on slobodno objavi hrišćaninom i na oči careve izleči jednog uzetog čoveka od dugotrajne bolesti. Ovo čudo mnoge neznabošce privuče veri Hristovoj. Car ga stavi na muke, no Gospod mu se javi u nekoliko mahova i izbavi ga cela i nepovređena. Tada i sveti Jermolaj sa Ermipom i Ermokratom postrada. Osuđen na smrt, sveti Pantelejmon kleče na molitvu. U tom dželat udari ga mačem po vratu i mač se prebi kao da je od voska. I ne mogaše ga dželat pogubiti dok svetitelj ne svrši molitvu i sam ne reče da ga poseku. Njegove mošti postaše celebne. Beše posečen Pantelejmon pod nekom maslinom, koja potom postade sva okićena plodom. Pantelejmon znači svemilostivi. Bog svemilostivi primi pravednu dušu njegovu i proslavi ga među velikim svetiteljima svojim. Česno postrada za Hrista ovaj divni mučenik u mladosti svojoj 27. jula 304. godine. Sveti Pantelejmon priziva se u molitvama pri vodoosvećenju i jeloosvećenju, zajedno sa svetim Jermolajem i ostalim besrebrenicima i čudotvorcima. Najdivniji hram posvećen ovom svetitelju nalazi se u Svetoj gori. Sveti Kliment Arhijepiskop Ohridski, učenik Svetog Metodija i Kirila. Po smrti Svetog Metodija, Kliment pod pritiskom Nemaca krete iz Moravije na jug. S Gorazdom, Naumom, Savom i Angelarijem, svi zajedno prozvati Petočislenici, pređe Dunav, pogostova u cara Borisa Mihajla i potom dođe u Ohridsku stranu. Prvo osnova manastir u Belici, gde mu beše i njegovo prvo episkopsko sedište. Docnije se preseli u Ohrid, odakle razvije veliku arhipastirsku i prosvetiteljsku delatnost za svu bližu i dalju okolinu. U Ohridu podiže sveti Kliment crkvu Svetom Pantelejmonu. I mađeše mnogo učenika koji prepisivahu knjige slovenskim pismenima za slovenski narod. Pri toj delatnosti naročito mu pomagaše sveti Naum. Činio je čudesa iza života svoga, kao što njegove mošti projavljuju celebnu moć do današnjeg dana. Posle velikog truda i verne službe Bogu, upokojio se mirno u Ohridu 916. godine. Čudotvorne mošti njegove počivaju u negdašnjem hramu Svete Bogorodice, koji se docnije prozvao po imenu Svetog Klimenta. Blaženi Nikolaj, Hrista radi jurodivi Novgorodski, sin bogatih roditelja. Ostavio bogatstvo i kao jurod jurio po ulicama i kroz jurodstvo poučavao ljude. Njegov drug istoga podviga bio je Blaženi Teodor. Jureći se jedanput pred svetom, oni obojica pretrče reku povrh vode. Upokojio se u Gospodu 1392. godine. Prepodobna Antusa, posle dugog osamljeničkog podviga, osnovala manastir od 90 sestara. U vreme ikonoborstva pod Konstantinom Kopronimom svih 90 monahinja budu ubijenje, a prepodobna Antusa potom i sama skonča 759. godine. 153 mučenika potopljenih u moru u Trakiji. Petočislenici, Božiji ugodnici, evanđelskog meda vredni nosioci, širom bela sveta pronosiše veru, dok se ne nastaniše na Sinjem jezeru. Još sa većim trudom odatle da rade, gorski ljudi život Gospodom da slade. Kliment, arhijerej, pravi Božiji sluga, što pretrpe mnogo muka i poruga. On za Ohrid posta Hristova zastava, za njim sveti Neum, Angelare Sava. I blaženi Gorazd, petočislenici, svi Božiji ljudi, Božiji trudbenici. 1000 godina na nebesi žive, 1000 godina ljudi im se dive. Truda ne žališe, narode krstiše, slavom se venčaše jer Boga ljubiše. Ohrid čuva slavu petočislenika, slovenstvu su oni ponos i dika. Rasuđivanje. Ako daješ milostinju siromahu, znaj da koliko njome činiš dobra svome bližnjem, toliko i sebi i još više sebi. Sveti Antonije govori: od bližnjega dolazi nam i život i smrt. A sveti Petar Damaskin piše: kao što bedni treba da blagodare Bogu i da ljube bogate koji im čine dobra, tako i još mnogo više i bogati treba da blagodare Bogu i da ljube bedne, zato što se oni spasavaju promislom Božijim i u sadašnjem i u budućem veku zbog milostinje. Jer bez bednih oni ne samo ne zadobijaju spasenje duše, nego ne mogu izbeći ni iskušenja od bogatstva. Milostinja koja se daje iz sujete ili s prezrenjem ne koristi ništa. U ranije vremena bogataši su odnosili zlato pustinjacima i molili ove da prime. Retko se dešavalo da su pustinjaci rado primali milostinju, nego i kad su je primali, primali su je iz milosrđa prema bogatašima. Najsiromašniji ljudi primali su milostinju iz milosrđa. Beseda o prorokovanim rugačima svetinje. Da li se ogledalo menja i krivi kad rugač stoji pred njim smejući se i rugajući se ogledalu? Ne. Ogledalo se ne menja i ne krivi, nego ostaje kako je bilo. Ni Bog se, braćo, ne menja i ne krivi kad mu se rugači smeju i rugaju. Nepromenljivi i prečisti Bog zna da se rugač samome sebi ruga. Svojim ruganjem svetinje Božijoj rugač sebe krivi i sebe pravi nakazom, a svetinja Božija stoji netaknuta. O kako su već u naše vreme, u naše dane pristigli mnogi rugači. Mnogi, premnogi, no njihovo je mnoštvo nemoćnije od jednog jedinog. Šta je mnoštvo prašine pred jednim jakim vetrom? Samo treba čekati, naoružan strpljenjem čekati, dok vetar jak ne dune. Pristigli su mnogi, premnogi rugači koji se rugaju Božijoj reči. Oni nude svoje reči mesto Božijih, nesvete mesto svetih, gnojne mesto zdravih, smrtonosne mesto životvornih. No, reč je Božja kao jak vetar, a njihove su reči kao prašina. Rugači su pristigli mnogi, premnogi, koji se rugaju Božijim delima i još će više pristizati. Oni hvale svoja dela iznad Božijih dela i vele da su dela ruku njihovih bolje i razumnije od dela Božijih. Njihova su dela krađa, jer sve što su dobroga sagradili, sagradili su od Božijeg materijala i prema ugledu na Božije građevine, i sve što su zloga sagradili, sagradili su od đavolskog materijala i po ugledu na đavolske građevine. Čime se dakle hvali prašina? Čime će se hvaliti rugači danas sutra, kad divlji magarci budu toptali kopitama po grobovima njihovim? Gospode prečisti, svete su reči Tvoje i silne kao jak vetar, i sveta su dela Tvoja i ne ima im ni broja ni mere. Gospode prečisti, spasi jezik naš od ruganja i spasi život naš od rugača. Tebi slava i hvala vavek. Amin.